проводи за онлайн, и я видно, что все это организуют по овоме, мислим, я онако размышлим о младима, уже поставим несколько питања себе, да ли мы довольно пружимо младима, да ли они, можда не би требала я тут да причем, него неко од ових младих, који треба да кажу, да су они задоволни, како они живе ту и како, шта очекују од нас, од нас мало мање младих, јер да ли ми уопште њима младима дајемо довольно простора, да ли пружамо све оно што желе и да ли дајемо добар пример тамошној омладини. Мислим да су то та питања која посебно на овај дан, када se to obeležava dan mladih međunarodnih, da se još više ispoljavaju ta pitanja i mislim da na puno pitanje ne bismo znali pozitivno da odgovorimo, jer mislim da mladima to mnogo više su osvorane samo jedan dan i kako puno više da se tuži i da je malo stariji, mislim da da smo mi sve od sebe dali, ali mislim da treba ovako obratno i divno je to što ovdje možemo zajedno malo vremena provesti sa mladima, malo se družiti, malo popričati, porazgovarati i to je jedan dobar moment i dobro prilike za tako da malo približimo zahteve i želje mladih što mi mislimo da mladima treba. I to ja želim da bude ovaj dan za mlade jako lep, to se ovaj dan jako lepo, a da naravno ne bude samo jedan dan u godini, a puno više dana da bude posvećeno mladima. Što više i što bolje da se osjećaju i uživaju u tome što su žele. Koliko su mladi zainteresovani da budu uključeni u proces odlučivanja vezano za sve ono što njih direktno pogađa i interesuje? Kakva je današnja mladina, ako možda čak malo negativno skloni smo da ocenujemo nešto možda čak malo negativno u smislu. Ja mislim da je naša mladina predivna, da sve one okolnosti u kojima mi živimo, što se tiče i ekonomije i sve ostalo, ja mislim da ima jako puno aktivnih, jako puno divne mladine koje se bavi sportom, koji želi da nešto napravi, koji želi da nešto bolje i nešto više da uradi. Mislim da ih treba podržati kao što i ove akcije, da se njima pruži stvarno što više prostora za takve zanimljive ideje. Pa svako vreme nosi svoje, svako ima svoje prednosti, ima prednosti ove generacije koje možda kasnije mogu biti i mane, jeste što mnogo brže stižu do informacija. Mane svega toga jeste da se oni nalaze u principu u jednoj prostoriji za kompjuterom i ne kreću se dovoljno. Naravno, mi danas u 21. veku najveći problem i čime treba najviše se zalažemo i bavimo da pokušamo da mladi aktiviramo, da im pomognemo i da im kažemo u tom smislu da oni jesu ti koji pokreću sve što se dešava u budućnosti, što će se dešavati. Da kroz istoriju smo videli da sve stvari koje su se dešavale, koje su menjale svijet, jesu u stvari mladi ljudi sa svojim idejama, koliko god to u trenutku zvučalo nekima smešno ili ružno ili loše, na kraju shvatilo da su oni promenili svijest u nekom pozitivnom pravcu. Tako da mi danas mladi ljudi moramo da ih potaknemo na aktivizam i da im kažemo da su oni ti koji upravljaju sobom, da svojom sudbinom i da sam siguran da će oni ti ukoliko budu stvarno želili, budu ljudi se borili za nešto svoje uspeti i da dođu svoje. Ja sam Goran Duković iz Chill Out organizacije iz Novog Sada. Mi se bavimo prevencijom droga, alkohola i duvana. Ono što smo do sada uradili kao kapitalna neka naša priča jeste film Substanca na distancu koji je akreditovan od strane Ministarstva prosvete i trenutno se upotrebljava u svim osnovnim srednjim školama u gradu Novom Sadu i u gradu Pančevu, a nadamo se da će uskoro početi i u Subotici kao oblik zvanične, stručne, zdravstvene, edukativne prevencije u samim školama kao vrsta alata samim nastavnicima na nastavno-naučnim kolegijumima koji će ga kasnije upotrebljavati u svom radu. A trenutno radimo na pripremi edukativne pozorišne predstave koja će 15. oktobra biti premijerno prikazana u Novom Sadu u režiji Minje Bogavac u saradnji sa
Srpskim narodnim pozorištem, Fakultetom dramske umetnosti iz Beograda, Institutom za javno zdravlje Vojvodine i Domom zdravlja Novi Sad. I naravno pod mentorstvom Komisije za borbu protiv droga grada Novog Sada. Ono što bih volio da skrenem pažnju jeste da prosto danas smo ovde u Subotici kako bi pomogli da mladi ljudi saznaju što više informacije o ovoj temi i kako bi na vreme mogli da kažu to ne i da ako treba i 700 filtra da ponove, ali da ostanu pri tom svom ne. Film će biti viđen i ovde u Subotici? Film će biti viđen i ovde u Subotici večeras od 20:30 sati, gde ćemo zapravo posle toga i otvoriti diskusiju na samu prevenciju droga. Kakve reakcije očekujete i kakve su bile do sad? Na dosadašnjim... Sada su podeljene reakcije što se tiče samog filma, jer ipak je film nešto što je spremano za školu, za neki zatvoren prostor koji se zapravo i obrađuje na samim časovima razrednog starešine, ali svakako su pozitivne reakcije, jer do sada nismo imali tog tipa materijala koji je stručno recenziran od strane Komisije za borbu protiv droga grada Novog Sada, koji je postavljen tako da zapravo sve postulate i zdravstvene i kulturne poštuje i dobijamo jedan zapravo jedan kulturno-umetnički edukativno-dokumentarni film koji deci prenosi osnovne informacije o štetnosti kako alkohola, tako i heroina, tako i marihuane, tako i ekstazija. To su neke četiri osnovne substance koje su primećene da su kao najaktuelnije i ostale se samo spominju, a generalno zapravo i jeste poenta samog filma, ako ste jednom rekli ne, potrebujete se da tako i ostane. Šta bi bila protivteža substanci? Kako da mislite? Ja šta bi bila protivteža supstanci? A mislite, da, okej. Okay. Pa protivteža supstanci bi bilo rad, zalaganje za samoga sebe prvenstveno, zalaganje za društvenu okolinu, za svoje prijatelje, rodbinu i ljude koji vas okružuju i generalno, znači, ono, što više raditi na samom sebi u odnosu na to koliko droga može da uništi svakog pojedinca ili pojedinku koju nosi. Dolazim iz Novog Sada, izdruž želje za pomoć zavisnicima i bivšim zavisnicima Resta. Takođe imamo kancelariju i krilo u izdruženju Resta Cukrica. Radimo po principu urgentnog orijentacijalnog servisa, odnosno centra, gde zavisnicima pružamo konkretne informacije gde mogu da se leče, u kojem rehabilitacijonom centru, na koji način je to leče. Imamo sarađe sa svim rehabilitacijonim centrima u Srbiji, sa mnogim centrima u regionu i inostranstvu. I imamo motivacione programe, radimo resocijalizaciju, zavisnik koji završe rehabilitaciju pa onda povrate u društvo i to sve. Takođe radimo prevenciju po školama. Na Danu mladih zapravo i na skupu ćemo učestvovati sa jednim filmom u sklopu zajedničkog projekta sa Čilo organizacijom za borbu protiv narkomanije Novog Sada, gde tim filmom je gde će čuti svi životne priče bivših zavisnika kako su pobedili drogu i kako sad žive i onda želimo da pošaljemo poruku mladima i svim akterima koji su dodirali sa mladim ljudima, a i sa zavisnicima, da izlazak je moguć, da je moguće rešiti taj problem, da ne treba ignorisati, nego svaki pojedinac da zauzme stav, da može da pomogne, da može da promeni situaciju, na kraju da dobijemo zdravog i korisnog člana društva. Koliko je vaša pozicija bila na neki način teška i kako se odrazila na vašu poziciju dešavanja koja su imala tragičan epilog vezana za verske zajednice i njihovo viđenje tretiranja ovog problema? Pa, pošto Restart je upoznat sa svim rehabilitacijonim centrima i programima u Srbiji i onaj nemili događaj prošle godine što se desio gde je dečko umro usled tuče i svega onog što je bilo, to je slučaj koji se samo tamo desio. Mi obilazimo sve centre i centre koje je Srpska pravoslavna crkva, Zemlja živih, vodi i podržava i Katolička crkva Kosana i Protestantska evanđelska crkva u Novom Sadu i dalje civilni sektor i da toga nema.
mi imamo direktno saznanje, onako da je to slučaj koji se desio, jeste, ali da to nije nigde zastupljeno, da su tretmani po verskim organizacijama koje se bave ovom problematikom zasnovani na principima iz Svetog pisma i uz svu rehabilitaciju mentalnu, fizičku, socijalnu, emotivnu, takođe i ubacili taj deo duhovne rehabilitacije i na kraju imamo saznanje da imamo jako puno, zapravo mnogo mladih osoba koji su rehabilitovani po rehabilitacijim centrima pri raznim crkvama i koji su sad korisni članovi društva koji rade, roditelji su, plaćaju porez i tako dalje. Dana mladih, zato što su nas pozvali da učestvujemo na ovom dešavanju. Mi smatramo da je jako bitno da mladi budu uključeni u društvo i da aktivno učestvuju u donošenju odluka što se tiče i životne sredine. Zato što mladi imaju ključnu ulogu u formiranju društva. Pre svega mi smo voljeli da im predstavimo naše projekte, na čemu sad trenutno radimo. Pre svega imamo tri veće projekta koje su vezane za energetiku i održivi razvoj, upravljanje prirodnim resursima na održivi način. Tako da svako može da nađe nešto vezano za ono što ih zanima. Imamo lepe publikacije vezano za otpad i za energetiku, tako da besplatno mogu da uzmu i da pročitaju malo više i možemo i njima nešto da kažemo ako su zainteresovani. Što se tiče još jedne oblasti sa kojom se bavimo, to jeste GMO, odnosno genetski modifikovani organizmi, i učestvovali smo u pisanju deklaracije da Subotica bude slobodna od genetski modifikovane proizvodnje, tako da radimo i u toj oblasti. Thank you.
Пазл. Бац.